24. novembar, subota, Beograd, još jedan lep, predivan dan. Trenutno se nalazimo ispod Kalemegdanske tvrđave gde su odigrale mnoge velike značajne bitke za srpski narod. Ali u našem dokumentarcu se neće raditi ni o Beogradu, ni o tim bitkama koje su ovde desile, već o Novom Beogradu. Najzgo lepo i mirno mesto. Mnogi od vas će posetiti na najlepše scene iz filmova. Ali sad ćemo zapravo vidjeti šta se krije za reči mir. Mladen Pajić, 17 godina. Osuđen zbog pljačke zlatare i iznude novca. U beogradskom klubu Kristal potegao vatreno oružje na osoblje i obezbeđenje. Zašto ste počeli da se bavite ovim poslom? Prate, razumeš, imaš 17 godina, treba da izlaziš, da se probudiš, imaš dobre ribe, kasnije kola, a mi za to nemamo para, ne možemo da tražimo naših maturek zašto oni nemaju. I onda smo našli način da malo zaradimo sa strane. Pa, ovim poslom, mislim, nazovi poslom, počeli smo se bavimo u osnovnoj, kad smo shvatili da nam baš ono trebalo ova, kad si vidio da već nemaš, razumeš ništa, i onda smo počeli da pravimo tako neke sitne kombinacije, postiće. Šta tačno? Pa, mislim, ne, nije bitno šta. I nije bitno šta sad, razumeš, ali uglavnom pravili smo te neke kombinacije i onda kad smo shvatili da nam je to malo, evo onda smo ušli u neke veće poslove, razumeš. Ali kao i u svakom poslu i u ovom poslu postoje rizik. A koji je to rizik? Pa to ti je, razumeš, kad imaš s jedne strane poslovne ljude koje zanima samo posao, a s druge strane imaš nekog narkomana koji će zbog jedne doze da ti izbode nožem ili ti zove pištolj da te upucam, razumeš? To je rizik, a nije rizik neki narkoman koji uleti u maksi, razumeš? I ne znam ti ni ja, ukrade neku bananicu, čokoladicu i uhvati ga obezbeđenje i izbaci ga iz radništa. Ili u najgorem slučaju te odleži u zatvoru jedno veče i ujutro nastavi gde je stao. Žarko Matović, 17 godina. Još u osnovnoj školi pokazivao prve znake nasilnog ponašanja. Sa 14 godina sudjelovao u trgovini narkoticima preko granice i zbog toga održao 2 godine u kaznenom popravnom zavodu u Kruševcu. Postoji saradnja između klanova ili... Ma nisu to klanovi. Mi nismo klan, ono, mi nismo ni jedan klan neki. Ali bavimo se tim poslovima koji možda za nekog predstavljaju neku nedozvoljnu radnju. Pa imamo prijatelje, na primjer, sa Labudovog brda, to je doskorašnje prijatelje, ali eto, iznevredili su nas to, kako se uvijek dešava. Kako? Pa kako, mi smo ih zvali, brda. Da delimo robu, da prodajemo, a oni nisu teli da dođu, kao mi smo... Možeš ti da zamisliš kakve su to pičke kad ih lepo zamole? Mi smo imali dugogodišnju saradnju sa njima i kad ti zamoliš nekoga, razumeš, ono kao molim te, treba mi, i on te u zadnjem trenutku ispali. Kao mi nismo dovoljno dobri za njih, kao oni su šmekere. Kao šta smo... Vratit će se to, ne brini. A ko su vaši poslovni partneri, da li možete nam imenujete neko da vam kažete? Ne možemo da imenujemo nikog, zato što ako oni hoće da se pojave,
oni će sami da pričaju. Recimo Bakula, moj brazer, on nam pomaže tu da obavimo neke poslove, da nas preveze ako treba, da se sredi neka veća radnja, on nam pomaže, to nam je nazovi partner. Pominjali ste osnovnu školu, da li to stvarno tako rano počelo? Pa jeste, brate, još, mislim, ne rano osnovno, ali u žarku tu počeli smo furamo taj fazon prvi, ono retro stil, treše, patike, uvijek smo išli zajedno, bili najbolji rotaciji, evo i sad smo i dan danas smo najbolji rotaciji. Evo kad je reći, kod ove poslove, kod ove robe, sjećaš za onaj nesrećni slučaj? Koji nesrećni slučaj? Kruševo. A da, to je bilo. Imali smo neki posao i sad moj kolega nije mogao da ode nešto i onda sam ja išao umjesto njega. I tamo umjesto tih ljudi koji su trebali se pojave, pojavi se gomila muri. I sve nas pokvataju, neki su završili u CZ-u. Ja eto završim u kaznenom popravnom tamo u Kruševcu i jebi ga, odležim 2 godine, šta je ovo? Malo pre ste pomenuli robu, da li vi nju koristite? Ma ne bre, mi to ne koristimo, nego samo distribuiramo. Ne, mi smo baš protiv toga da se to koristi, ali mi imamo neke koristi, razumeš? Tim narkomanima to treba, oni zavise od toga. Tako da oni zavise u stvari od nas, jer mi to dajemo. A kad su oni već zavisnici, mi smo našli da to iskoristimo. To ne prodajemo ovim iz kraja koje znamo, nego nekima, brate, narkomanima. Ima to i u Zemunu i u drugim krajima koji žive od toga. Šta mi zarađuju na taj način, to je to. Dobro. Ne, mi ne koristimo stvarno, mi samo, eto, proverimo kvalitet robe, da li je dobro ili su nas zajebali. Znamo šta prodajemo. Da. Ovo dobijemo nekih drugih momaka, ali to nije bitno. Kako je nabavljati? Pa to, dođemo nekih iz drugih krajeva ili iz naših, zavisno od nekih veza koje imamo. Sad preko grane to više ne možemo zbog onoga što se desilo, ali to ne smijemo da pominjemo, ali ne znam, imena. Zašto? Pa zato što ako bi mi sad ovde, da kažem, izlajali ta imena, naše veze i sve to, mogli bi da imamo problema sa tim našim vezama, možda i više i ne bi bila ta veza. A ponekad se vrlo lako iznevi. Kaka pička.